Ste ovo razumeli, jeste. Ajde još ovu jednu etapu, znači koja ja smatram da je bitna, a to je moj put u atom. I to je, čini mi se, mi bio najteži, to su te zadnje 2 i nešto godine, gde sam boravila non stop u duhu. Ja sam, na primjer, kroz ljude, tu sam, kako mi se neko okruženje stvorilo, ja sam sad kroz ljude gledala poziciju sa koje ko posmatra. Znači, niste vi svi na istoj poziciji. Svi posmatrači sa drugih, odakle vam je ćelija, znate. Pa onda skupovi, organi, pa sve to ima. Ja sam onda ušla u duh da gledam karakteristike organa i ljudi koji su na tom, kad pripadaju tom svetu. Znači, ušla sam u duh da to sve sagledam. Ja sam u tome boravila 2 i nešto godine. I to je, znači, kad sam se vratila, kad sam videla ovo što sam htela, znači, ja sam bila u raspadu. Sam se jedva oporavila. Zato vam držim sad promociju. Posle godinu dana. Šta sam ja videla? Ja sam videla Boga u još jednom obliku. Znači, videla sam ga kao Božju česticu, videla sam ga kao svest, videla sam ga kao stvaraoca, a sad sam videla slobodnu volju. Znači, gde sam je našla? Na nivou atoma. Znači, morala sam da uđem u, kako ti kažem, u ništa. Atom vam ima u svom središtu ništa. I da ja gledam kako se slobodnom voljom stvaraju atomi. Znači, slobodna volja, samo stvaranje i Bog vam deluje na nivou atoma. I sad kako? Znači, od čega nastaje atom? Pa od uma. Šta vam je pa aura? Znači, sa pojavom materije vi imate, kako te kažem, gustinu koja odbija svetlost, ne propušta, recimo. Može i da propusti, pa opet imate auru od prelomljene. I onda ovaj deo aure, vi njega možete isprogramirati. Možete da kažete šta hoće da radi. Naprimjer, taj deo svetlosti koji stvori auru, te mu kaže idi radi spaljivanje. Primer radi. Uz koji god element da uzmemo, možemo da vidimo tačno da piše u nauci. Nauka dobro to vidi, samo ne tumači dobro šta on radi, koje su njegove svojstva. Znači, to mu je svrha. I on to stalno radi, ponavlja. A drugo, atom nema gravitaciju. Razumite, na tom nivou atom nema, on je prazan, ali kako da vam kažem, prazan zato što je iz materije nastao. Ne iz jezgra, nego što ga je svest odvojila od, kako kažem, od materije. I onda je on prazan i on će u nedogled da bude ono što si ga ti napravio. Jer nema gravitacije ali ima gravitacije na nivou celog bića, znači oni idu i dalje, ali sam atom nema i prazan je, ali ima informaciju. I to mi je bilo, kako ste informacije po slobodnom voljom? Pa vi, to je čitav jedno carstvo, to je nevjerovatno, tu se odigrava svaka borba, tu se odigrava sve na tom atomskom nivou. I to slobodnom voljom. Ništa drugo. Znači, ovaj napravi deo svesti jedan atom, a ovome se taj ne sviđa, on se pa ga modifikuje, a razumite, modifikacije, sve samo se odigrava tu. Isti elemente, nas 6, sad, evo, nas ovde u sali, sad smo mi svi isti atomi, isto radimo, razumeš?
Sad ovaj hoće nešto, on uzme po sebi, modifikuje da on ipak bude malo drugačije, ali nas i dalje ima ovoliko. Pa, razumete, svako ko sebe nešto, vi imate modifikaciju, a strukturu jednaku. Znači, svaki atom može da se modifikuje. Znači, može da se menja građa, može da se menja struktura. To vam je alhemija. Kako se radi? Pa slobodnom voljom. A da bi radio alhemiju i koristio slobodnu volju, znači treba se odrekne šuma. Da ga nemaš, da bude u jedinstvu sa svešću ko kod mene. A to svi možete, ako mogu ja, možete i vi. I onda menjaš. Ja sam odmah, pošto sam gledala u tom isto, znači, našla sam i paralelan svet vaše strukture kroz nauku. A to vam je aminokiselina. Znači, imate izvor, imate alfa ugljenik, imate oči tu da su, znači gleda sunce, beta ugljenik, onda imate sagorevanje kiseonik, sa druge strane imate N grupu, azot, neutralnu, to su neutralni ljudi, ovi rade na konto karboksilna, ona sagoreva, imate gore prikačenu H, znači čisto svest, to vam je glava, i imate R koja pravi seme reproduktivno. Uzmite, gledajte aminokiselinu, to ste vi. I tako funkcionišete. Da vam kažem, i to je istina. Znate šta je istina? Istina je ono što važi za svakog čoveka, za sve ljude. A šta je istina? Istina je da ste svi, ama baš svi, sazdani od jednakih aminokiselina. Sav živi svet, znači i mikrobi, i ljudi, i biljke, i razumete, vama je svima sastav isti. Sav živi svet je sačinjen od aminokiselina. Jednak, 4 elementa. Ugljenik, vodonik, kiseonik i azot. Imate ženski princip, taj R. On koristi 5. Koristi sumpor, koristi fosfor po potrebi. Znači, ženski koristi 5 elementa. Ako gledate, to je muški princip. To vam je, kako te kažem, tvorevina Boga. Da ste svi sačinjeni od istih elemenata. I ista vam je struktura. Tu vam leži istina. Znači, pitanje ishrane. Vi šta god da jedete, bilo koju vrstu hrane, vi jedete isto. Zapamtite. Stvar je u tome da kad se ishrane tiče u skromnosti, a ne u izboru šta ćete da jedete. Ješćete ono što je vaše okruženje vama dalo. To vam je najbliže, jer to ste vi stvarali. Znači, ono što ste vi od sebe stvorili, vi sad vraćate nazad i vi dobijate, znači, onaj početni, to je na principu onog pulsa, kada je čista svest pulsirala, znaš, ode pa se vrati. To mi je isto ishrana. Znači, on ti isti taj, jer shvatate, ti principi znanja, postanja vam se stalno ponavljaju u svim varijantama. Ne može niko da izmisli nešto drugo do ono što se odigralo. Znači, to mi je iskreno. Znači, ti stvorio životinje, sad uzimaš to kao, životinje nemaju ništa protiv da se vrate, budu u vašoj strukturi. A šta ne valja? Ne valja vaše delovanje. Da se vi potrpate u gradove, svi sebe stavite u tor, onda imate sliku svog ega, to je životinjski svet, jel znate? I onda ih gledate tamo kako ima tor i pun je životinja koje služe za ishranu i koje vi kao sad žalite. A one nisu ništa drugo do vaša slika. Znači, vi ste isto tom toru. I isto te ovisni i isto vas tako hrane kao i njih,
Šta vam donesu neke suplemente ili vam donesu neke koncentrate i vi to jedete. Razumete? Isto. Znači, ego vam uvek vam pokazuje vaše stanje. Znači, onda vi pametujete, ne vidite sebe, morate vidjeti sebe. Znači, tu na nivou atoma se odigrava slobodna volja. I tu leži vaša sposobnost stvaranja. Znači, da biste stvari neke izmenili, koristite slobodnu volju i koristite znanje. To je duh. Iz duha, znači iz znanja, možete da stvorite šta hoćete. Da nemate ego i za dobrobit, naravno. Ne ovo ego, ne poreklo zla, lepši, pametniji, svi su njega ljubomorni, to ostavite sa strane. To je iluzija. Ali radeći za dobrobit, znači iz duha, iz sećanja, vi možete da stvorite i drugačije svetove. Možete i da izmenite strukturu. Ja sam odmah modifikovala sumpor. Odmah sam, kad sam to imala, to već više, ja sam njega izmodifikovala da ga lickate i da on u aminokiselini zauzima, da prekine niz bolesti, da je zgori. Znači, jer, znate kako je ego, moram i to, da vam kažem, ajde iskoristim priliku da vam što više tih važnih stvari kažem, jer ali sve je ogromno, to sam vam rekla, kako on funkcioniše, tako što gleda šta drugi radi. Ugljenici, uzmete onu sliku ugljenika, znači kako su posloženi, sad svetlost padne na jedan, znači svetlo svest, donese neku informaciju i oni svi to prenose, tu vam je pojava energije, znači energija vam je na nivou ega, na ugljeniku. I sad oni svi jednu te istu, kakvu im bačiš informaciju, oni to prenose. Znači, je bukvalno ovca. Šta mu kažeš, on to radi. Nema svest. Ovca, dibidus. Totalno. To sam se nasmijala, rekao, vidi, ono stvarno ovca. A da, zašto? Zato što kad ti njemu baciš informaciju, on je prenosi. Sad ja shvatam da su sistemi na zemlji shvatili da je ljude lako programirati informacijama. Razumete? I onda ide reklama za ovo, a uvek je osnov ono božansko, to je dobro za vas. To je dobro za zdravlje i to je dobro za vas. Znači, i kad vam bace tu informaciju da je to dobro za vas, svi. Mislim, i čast izuzecima. Ali svi će ići da uzmu ono što je dobro za njih. Razumete, programirani, ovce, žišku mu baci neku. I onda sam ja, kad sam to videla, rešila da moram ja malo, rekao, i na nivou ega nešto da odradim, pošto sam videla jednu jako opasnu stvar, da bacim i ja malo te žiške. Znate, ovca. Ima još jedna stvar jako bitna, a to je, sad opet da se vratimo na vašu strukturu, a to je da su ljudi 46% ćelije, a 56 mikrobi. Znači, vi ste sad trenutno poluljudi, više niste vi, a poluljudi. Sva moja, kako da vam kažem, potreba da ja nešto kažem, znači da bacam te žiške, je iz toga proizišla. Da ja vama nešto to jako bitno kažem, a to je da nastavite li ovako, nema vam spasa. Sa upotrebom svega i svačega što vam neko kaže da je dobro za vas. Razumete? Da nemate svest o tome šta radite. Pazi, idemo, šta sam ja to videla? Recimo,
pošto sam ja mnogo se bavila izučavanjem, znači imam to je široka, plus imam i pamćenje dobro, a sliku koju ja formiram, ja nju ne zaboravljam, imam pamćenje duha. Znači, ako sam nešto radila pre 10 godina i nešto sam ostalo mi, to će meni da... I šta se odigrava? Ja sam sad izučavala bakterije, pa sam izučavala antibiotike, jer sam pravila svetlosne kapi od antibiotika, pa mi je to bilo jako bitno, znači jedno i drugo da upoznam, da vidim kako ću ja da napravim kapi, a da bakterije ne mogu da budu rezistentne na njih. Znači, tako da sam ja to sve izučavala. Onda delovanje antibiotika kao jednog leka koji je vrlo cenjen i kod mene, jer je bio u stanju da ljude, znači, izleče tih akutnih upala i mogao je. Sad, sam gledala kako deluje antibiotik. On, recimo, ubije bakteriju i vi kao ozdravite, a onda gledate od toga šta tu ostane. Znači, to je poznato. Pazite, ovo što ja pričam, sad sve nauka zna. I to je meni frapantno, da sve zna kako onda radi ovako. Ostane DNK. To su prokariote, imaju kružnu DNK i ta kružna DNK nosi znanje. Znači, znanje bakterije koja je ubijena, sve što je ona, to ostane tu kao znanje. I to je u vama. Možda stoji. Sledeća stvar, šta se dešava? Recimo, koliko dobijete neku vrstu infekcije, počevši od gripa, najobičnijih, nebitno kojih infekcija, vi imate sledeći proces, da ta DNK uđe u virus, u bakteriju, bilo čime da ste zaraženi i preuzme je. Znači, njenu mutacija. Vi opet uzmete antibiotik, ubijete, ali dobijete nju opet znanje koje će da govori duplo. Sad, sledeća stvar, zašto sam ja to videla? Zato što sad ovi moji neko okruženje antivakcinaši. Znaš, sad oni propagiraju kako je masovna pojava da deca zbog vakcina oboljevaju, da se... Mislim, i to je činjenica, ljudima se to dešava, znaš, ali ne dešava svima, ako ne se dešava svima, onda nije istina, razumijem. Međutim, i sad, ajde ja da njima malo udovoljim, da ja vidim te njihove vakcine, znaš, da vidim o čemu se tu radi. I sad, evo, pošljaju mi neki snimak, ja na njemu gledam sad ispovesti ljudi koji su doživeli nevolju. I sad jedna priča druga, kaže, dete je bilo bolesno, primilo je antibiotike, ovo ozdravilo, dali mu vakcinu. I jedna, pa druga, i meni odjednom sam složi slika. Znači, sve ono što sam znala, što sam ja istraživala, što sam gledala, ti sad imaš krajnji ishod. To je da daju živu vakcinu, a da ovaj DNK uđe u nju i ti imaš dve patogene bakterije, pa rasturit će sve žive. Ne može biti zdrav niko. Šta će da napadne, pa napašće šta ti je osetljivo. To je meni bilo, ja sam se, kažem, zaledila, što bi se reklo. Jer mi nije jasno, pazi, ja ovo ne pričam, ovo nije uvid iz duha. To je ego svet, ja njega ne znam. Ali znam kroz nauku. Gledala sam kako, znači, izučavala, videla kako funkcioniše i odjednom samo imala sliku. Znači, ne je bitno, je li ti vakcinu dao ili ovo je ono, ona će uvek da mutira. Znači, da prelazi iz jedne u druge, šta god. Ali ako ti omogućiš da dve patogene upadnu, one će oštetiti organizam, napašće ga.
Onda kažem, to me je malo ovako, pa rekao, moram da ozdravim. Ovo mora da ljudi znaju. Ne zato što, pazite, ne radi se ni o antibiotiku, ne radi se ni o vakcini. Radi se o spoju. Radi se o spoju i načinu kako dolazi do te mutacije koja ošteti organizam. Pa onda kroz paralelan svet, ako ćete gledati, to je ego svet, vi upravo vam se dešava ispred vašeg nosa. Vi gledate to što se odigrava vama na nivou mikroba, gledate kroz migracije i promenu strukture stanovništva na nivou. Jer shvatite, to je paralelno, to se odigrava. Znači, čitave civilizacije, ono što je bilo će da nestane. Promenit će se. Razumiješ, što su migracije? Znači, i pazite, to što sam ja videla, znači, na mikrosvetu da se odigrava, vi sad imate kroz paralelan svet, znači, sliku da se to odigrava i na nivou populacije ljudi. Da to razumete? Sad, ono moje pitanje što je meni bilo bitno, a to je, ako se to sve zna, da li se to radi namerno? To je za mene pitanje. Jer ako sam ja to sve videla kroz nauku, znači to sve zna, mora da vide i drugi. I da li je moguće da neko ne gleda celinu? Da su svi postali specijalisti koji gledaju sam detalje? Može i to, a? Znaš, specijalno svako gleda svoje i ne vidi celinu, da. Uopšte ne mogu, ne znam šta je to dvoje. Ali ja sam rešila da ja to tako snimim jedan film, sve s tim baktericama, onako, da ga prevedem na sve jezike, da ga plasiram. To ću da odradim i onda mogu da idem.